I upali svjetla ovdje. Joj, pa kako on stavite rukice. Sad smo zaspali. Jel da? Izgleda. A sad ga moramo ići buditi. Posru se. Opet. Opet. Mala manufakturica. On je pravo mala manufakturica. Spava? Mislim da više neće biti nekih highlighta. Ajde, idemo sada. Hoćemo se kasnije fotografirati. Da. Ajmo ga presvući. Čekaj sam da vidimo što nam hoće reći. Hoće reći da ima govanci u peleni i da moli da ga neko makne. Jel da? Ajme. Kiki? Ajde odi pokraj njega malo. Evo, mali će glumac biti. Gleda samo u kameru. Ozbiljno. I on vidi kako je fokus. Aha, šta si čuo? A? Šta si čuo? Viš kak je čuo moj glas? Sad malo krenu. Joj, mama. Jel da, odmah okreneš glavicu. Evo i opet pogled u kameru. Vidi? Čuje mamu i pogled u kameru. Viš kak gleda kameru? Aha. Samo kameru. Što ima tamo? Šta radi tata? Bebo. Ajde malo njemu. Odi malo njemu. Budem kasnije. Ne mogu tako i tako sjesti. Pa daj samo da se vidi ono, malo ruku stavi. Kako je on mali. Mama ljubi. Mama ljubi. Budi ovako džedot. Ovako. Moramo paziti da ne padne. Kak je on mali. Imaš nešto za reći? Imaš nešto za reći? Da. Da, to uvijek ima za reći. To uvijek može. Aha. Sad je kiho, tak mi je žao kad ga nisam hvatio. Kihničanješ puno puta, čini mi se. Šta čim čuješ i osjetiš mene odmah? Odmah. Joj, pa nismo ti ni frizuru danas napravili. Nismo ti ni frizuru... Oj. Se mi malo mazimo. Ako smo se mi u bolnici mazili, jel da?
Da, tako smo se mazili. I opet kameru. Kamera ga voli. Ivan Petnjaković. Aha, šta sad ne paše? Joj. Sad kakamo. Ma daj, nemoj da učeš. Kakamo. Nije valjda opet, ja mislim da on samo želi da ga se ovako malo uzme. Možemo se malo uzeti, nema tu sjesti. Evo ga. Ajde, ja ću ga uzeti, tvoj ti leći. Da, Bože, možemo mali strunčicu. Što ti mali štrumf? Joj, mali štrumfić. Šta je štrumfić? Joj, ja ti bi plesao s tatom, priznaj. Hoću plesat. Ajde, tata, odi. Jan John Travolta sam. Ma da, mala bebića. Ma mala, dragi djeca. Mala meni, ona će papat opet. Pa nemoguće da hoćeš papat. Ne može papati. Pa ne možeš stalno papati, bebića. Ne možeš stalno. Pa ne možeš mamu tako mučiti. Ne možeš tako puno mamu mučiti. Evo tata opet glumi. Ajde glumća malog tati. A nije tako glumiti. Lepo ga pogledaj i nemoj ti pakati. A nemoj mi pakati. A tata ti snima, vidi. A nemoj tako, znaš, kad se tako zgužaš, izgledaš ko starac izgledaš. Ne izgledaš ko starac kad se tak zgužaš. Nemoj, bebića, nemoj, bebića, joj. Nemoj, bebića. Ma ko te ljuti? Mi šetati, pa ću ja tebi pričat priču. Ću tebi pričat priču, pa da, onda ćeš ti lijepo. Pajki ti. O, evo pornu očem šalje. Sad je lakše. Ja mislim da je on ipak se posro sad. Ti si malo sada grunuo i sad se odmah smiješ. Odmah je smiješno grunuo. Onda je 3 puta i ja. Pa mali puno. Ako dugo svetlo, nek da mu ne ide od svetlo. Ti si Dobrića naša, ti si mali Dobrića naš. Ti si Dobrića, ti si mali anđel. A stalno ga snimaš, pa ne moraš ga stalno snimat, baš čuj. Ti si naš anđelek. Anđelek mali. Sad više niš ne buba. Znaš kako je nona govorila? Ne čuje se, nemoj. Mali moj čuvar blagi. Čuvaj mene mama dok me. Naučit će, to Kako ćeš to da ide? ti naučiti. Kako to ide? To moraš pjevati To naučiti. moram negdje naći. Pa imaš. Čuvaj mene mama, ima? Pa da, pa našao si već to, kad si knjige slago. Da, to ću te ja naučiti. Pa da. Aj kih, A vidi okice. za kameru kih. Zašto bi kiho? Za kameru. Da, baš nemoj. A to ga je prdec mučio. Ma da, to su mali grčići. Grga, Kak si lepi. Grga. Ja stvarno je predivan. Tak je lepi. Grgića, Guga, Gigića.